Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Kao što ste već videli u naslovu, jedan jeftin recept. I divno čudo je što ovaj recept nije poznat samo kod nas, kod naših studenata, nego sam ga sretala kod studenata širom sveta. Jeste da se oni nezdravo hrane, jeste sve, ali eto, čisto da vidimo da može za 30-ak dinara po osobi da se ruča. Šta nam je potrebno za početak? Potreban nam je jedan luk, može i više, ali recimo, ajde, pošto studenti ne vole puno ni da rade, ni ništa, jedan luk ćemo očistiti. On je recimo u proseku neki 150 grama, a cena kilograma luka je 25 dinara. Znači da ovo izađe oko 3-4 dinara, jedan komad. Potrebno nam je neka salama, najjeftinija, podriguža, kako to studenti zovu, i to nam treba od 100 do 150 grama, na vama je da vidite. I recimo da 100 grama ove salame košta negde oko 30 dinara. Plus, minus, može jeftinije, može, recimo, znači već smo na neki 33-4 dinara, ovo je za dve osobe, što vam ja kažem. I trebaju nam neke makarone, ja sad imam ove male sitne makaronice, one su najjeftinije, možda ima jeftinije, ali rekao, ajde da kažemo da je 30 dinara pola kile. I pola kile je sasvim dovoljno za dvoje i da ostane, možda i za troje, zavisi koja kako ješam. Prvo što ćemo uraditi je da obarimo ove makarone. Kako kuvamo makarone? Stavimo vodu da se kuva i otprilike stavimo u tu vodu i recimo jednu kašiku soli. Dosta vode stavite, možda tri put više nego što imate testa, jer testo će da nabubri i da naraste. I sad kad voda provri, dodajemo makarone. Evo ga, vodica vri. I sad samo ubacimo ove makaronice. Ako ste sami, možete pola mere, znači 250 grama je sasvim dovoljno za jednu osobu. Ovo mogu da jedu dvoje, a i više ljudi. Vidjet ćete na kraju koliko toga bude. Sad pustimo to sve lijepo da nam onako malo provri i čim ono počne da vri, da baca ključ, da vam ne bi iskipilo, smanjite temperaturu na nešto što možete da kontrolišete i da budete vi gazda, šef situacije. Znači uopšte nije komplikovano. Koliko se kuva obično stoji na pakovanju, nekad ne. Treba će vam recimo u proseku nekih 8 do 10 minuta, ali vi uvek možete za vreme kuvanja da izvadite ovu jednu, stavite sa strane da se malo prohladi i da je probate. Ako je kuvana, onda je gotovo. Ako nije, vratite je nazad i sačekajte još malo. Evo sad ono počinje jako da vri. Znači, ja ne kontrolišem situaciju, a ako smanjim, onda ja kontrolišem situaciju da mi ne izađu i šerpe. Zatim ćemo očistiti luk i iseckati ga onako fino kako vam odgovara da ga možete propržiti. Tako ga seckamo za one koji ne znaju na pola i onda ovako uzduž ga isečemo na polumesece i okrenemo za 90 stepeni i onda seckamo i automatski dobijemo ove fine kockice. Eto, vidite da nije teško i ovako može luk da se seče jako fino, da ne bude krupno, a na jedan jako lak način. Ako vam je teško onako, onda ovdje napravite malo više režnjeva. Onda ovdje ne morate baš toliko sitno. I evo, isekli smo luk, očas posla. To nam je lukić. Onda nam treba ovaj od 300 grama. Treba nam recimo jedno 100 grama salame. Ako imate neku šunkicu od kuće ili meso da vam je ostalo od prošli put ili nešto, neku kobasicu, to može sve da ide u zamenu. Znači, sve može, možda neki šampinjon i to sve, ali to nam sad sve povećava cenu. Doduše, ne povećava sve ono, ako vam je ostalo nešto, to vam je onda džabe i spušta vam cenu. Ali ako nemate, ajde, onda ćemo ovako.
sad ste vidjeli kako sam isekla i tu dobijete isto tako te fine kockice. Evo ga, spremno sad sve. Sad idemo da procedimo makarune. Evo sad kad nam je pastica gotova, sad ćemo je procediti. Vidite koliko je to narastilo. Idemo da je procedimo. Spremimo jednu cecku. I to samo preručimo ovako. Vidimo da li se koji zalepio, nije. I potrebno je sad hladnom vodom isprati ove rezance. Najbolje ovako da ih malo izmešate. Time se zaustavlja proces kuvanja, da vam se ne razmekane. I ispira se onaj višak skroba, da vam se ne bi zalepilo. To ćemo ostaviti. Pošto je studentska kuhinja u pitanju, vraćamo se na ovu istu šerpu, dodat ćemo malo masnoće. Znamo da je kod studenta pravilo jedna ringla, jedna šerpa. I sad u tu masnoću, ovo što prska, to je malo vodice, što je ostalo, prvo dodajemo luk koji smo iseckali i njega ćemo malo propržiti da postane onako finog stakla. Ovo sad je već ozbiljan uzrak jer dobija miris onako pravog kuvanja. Luk moramo mešati jer ono hoće brzo da zagori i onda to nije lijepo, onda je to gorko. Kad mešate, pazite da vam ne ostane ovako na šerpi luk jer on se neće skuvati. Uvek spustite to dole u ulje i nek vam bude sve pokriveno da može lijepo da se kuva, peče. Kad luk počne da dobije onako finu rumenu boju, malo tamni, i kad dobije onako staklastu strukturu, znate da ste skoro gotovi. Naravno, sad za luksuznu varijantu ovdje možete da dodate šampinjone ili papriku ili paradajz ili whatever, što god imate, ali ovo je ona basic varijanta, najjeftinija. Sada dolazi ova salamica ili neko meso koje ste imali ili neka kobasica ili bilo šta imate u kuhinji na lageru. I to također isto malo propržimo sa lukom. I sad to već dobije onako fin miris. Koliko ćete propržiti, to je na vama, to ne mora puno, jer ova salama ona je već gotova za jesti. I sad u to dolaze naši rezanci. Neki su i pobegli. I to sad sve sjedinimo. Rezanci sad poprimaju aromu tog luka i salame. Malo se naulje. Ovo treba minus dva. Bukvalno toliko koliko vam treba da izmešate. I naš ručak je gotov. Idemo na serviranje i degustaciju. Ova nam varijača više ne treba. Sad kad mama zove i kad vas pita jeste kuvali nešto, jeste, vi smislite neko adekvatno mesto, pasta la Le Podrigue ili I'm so poor ili send me money, bilo šta da zvuči onako kulinarski. Ovde sad, naravno, može. Može sira da dodate, može pavlaki, može kečapa, može whatever. Ali vi imate toplu hranu koju možete jesti s kašikom. Možete dodati i nekog lišća, to su sad već kulinarske egzibicije. Ali uglavnom, za 50 dinara vi imate ručak za dvoje, troje i više, a možda i da vam ostane. Evo koliko toga ima, zaista puno. Kako smo došli u 50 dinara? Rekli smo luk, najveći onaj veliki luk je bio kod mene 150 grama, aj neki i veći, i 150 grama je 3 do 4 dinara, ajde da računamo 5 dinara, da računamo testeninu po 30, to je pola kile, neće vam trebati pola kile, je to stvarno puno,
za dvoje, za jednog samog koji jede više, dovoljno je i pola od toga, znači 250 grama, to je 15 dinara, plus luk, to je već 20, i imamo one salame jeftine, podriguše ili kako već šta imamo, neke ona 30 dinara, to je sve ukupno plus minus 50 dinara, gruba matematika, zavisi od toga šta kupite, kako kupite i šta imate. Znači, za 50 dinara može komotno vas dvoje da jedete, što bi izašlo apsurdnih 25 dinara po osobi. Nije neko zdravo jelo, ali je bolje nego, šta ja znam, neću da napravim ove fast food stvari. A ukus je fantastičan, mogu da vam kažem. Još ako ga začinite nekim kečapom, pavlakom, sira malo od gore. Po želji. Toliko za sad sa mojom studentskom majicom. Puno vas volim i pozdravljam, pa se gledamo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.